Jedan aplauz za našu gošću. Pošto se iz Pariza javlja, red je da stigne i do Montmartra. Dobrodošla, Martina. Hvala, Žiko. Kako se osjećaš ti ovde? Odlično, mislim, kao kod kuće. U Srbiji sam, ali tu mi je Montmartre. I divno. Sve je kako treba. Da kažemo da si rođena u Kanadi, da si poreklom Španjolka, da živiš u Parizu sa svojim mužem, a radiš u Briselu. Tako je. Eto, to je moderna srpska snajka. E sada imamo, evo, Srba na Montmartru vežba i pravi tvoj jedan portret, ali ti nisi odolela da probaš kako bi izgledala ti kad te nacrta neko Knez Mihajlov, je li tako? Da. Priča nam, evo sada ćemo vidjeti, si zadovoljna tim portretom, molim da... Jesam jako zadovoljna tim portretom. Režija, puštajte to, šta čekate? Znači, to je portret koji je uradio jedan umetnik u Knez Mihajlovoj, koji se zove Milo Đilas. To je više karikatura i puno mi se sviđa. To je bilo lepo iskustvo sa nama kad smo to snimali u Beogradu. Sve vreme kude osjetio, sve vreme sam krio da ti imaš neke veze sa Parizom, ali on je sve vreme jurio i htio je da te nacrta. Kako si zadovoljna s ovim? Molim kameru na portret. Nisam još videla. Evo sad ćeš vidjeti na ekranu. Pređite na Srbin portret. Martina, kako zove? Svaka čast. Divno. Evo ovako, Martina, imaš svekrvu, imaš? Imam svekrvu. Lepo se svađa sa svekrvom, ko svaka snajka, ali tako? Nikad se ne svađam sa svekrvom. Ali da vidimo kakav je tvoj. Ti u stvari snimaš filmove o jednoj srpskoj snajki. I postavljaš to na YouTube. I imamo jednu scenu sa snajkama. Komentar jedne snajke o svekrvi. Znači, ja sam mislila da su španske svekrve opasne, ali vaše su još jedan nivo iznad. Ma ne daj Bože, nećemo nikog ogovarati. To nikada ni ne radimo, a? Samo ćemo razmeniti informacije. Ne, nisam ja baba iz Jagodine. Rođena sam u Kanadi. Ne u Kikindi, u Kanadi. Martina, da kažemo da ti si glumica ovde, a tvoj otac je snimatelj, ili tako? Tako je, ali to je amaterski projekat. Znači, ne bavim se ja glumom po zanimanju. Mi smo to sve krenuli od početka. Pisala sam scenariju, on je hteo da snimi i to smo odradili kao porodični i prijateljski projekat. I otkud ta ideja? Kad ti palo na pamet do toga? Dok sam pisala doktorski, malo sam bila isfrustrirana, nisam bila kreativna. Htela si da se zabaviš malo? Htela sam da se zabavim i počela sam da pišem. E, ja bih molio režiju, ako mogu da napuste malo s fotografija tvojih, da vidimo, da upoznamo tvog muža, on se zove... Danilo. Danilo, i rodom je iz sela Lovci, kod Jagodine, je li tako? I pozdravljam sve ćurane u Jagodini, ako smem. Sve ćurane. Ali ovaj tvoj Danilo, samo sad ćemo vidjeti, on nema ni krestu, nema ništa, on ima obrijanu glavu. A, kako si to uspio? Je li ga to jedna Španjolka u Parizu dizajnirala? Ma ne, to su takvi moderni momci, jel da? Je li tako? Da. Kako nemamo? Kako nemamo? Juče smo ceo dan jurili te slike, sad nemamo. Rodite ih, molim vas, kako god hoćete, mislim. A mi ćemo umeđu vremena da vidimo kako Martina priprema slavu u Srbiji. Kupila sam puno mesa za roštilj. Idemo na slavu. Kako misliš ne sme da bude masno? Kako? Mrsno.
kupila sam razno razne sorte lepih francuskih sireva. Poslužite se! Mislim, jedini kolač koji znam da spremim je tiramisu. Martina, ovo je... Se tako spremi Slavu. Pa izgleda da si to dobro naučila. Najvažnije si ti srpski doktorirala, nema šta. Ja mislim da bi retko ko uspeo da, da kaže da ti nisi prava srpkinja. Je li tako sličan španski i srpski pa može da se... Jezik, mislite, nije nikako. Zaista nije. Dobro. E, sad ovako, voliš srpske pevačice i to, ti, to je nekako onako za opuštanje super, a? Odlično mi je. Da pogledamo kako, kako izgleda kad Martina imitira neke naše pevačice. Neka riba, neka zvezda, neka nipo, svima vani neka, neka kripo, a meni se štete sa svoj živo, pišite to. Želim nešto vruće, nema to od kuće, nisam ja od kamena. Martina, naša snajka, koja se u svemu ovom uvežbala. Da još jednom ponovimo, Martina. Rođena u Kanadi, španjolka po poreklu, udata za Srbina, živi u Parizu, radi u Briselu. Da. To je moderna žena i moderna srpkinja. I vredna. I vredna. Ti si naša skroz. Hvala.